dan, dobrodošli u Domen RS intervjue. Danas je sa nama Nenad Cvjetićanin iz advokatske kancelarije Cvjetićanin i partneri. Nenade, dobrodošao u Domen RS intervjue. Bolje vas našao. Tema o kojoj danas govorimo je pravna strana metaverzuma. Pa hajde da krenemo sa pitanjima. Kako izgleda ta pravna strana metaverzuma zapravo? Pravna strana metaverzuma još uvek nije regulisana. Najtačnije bi bilo rečeno da je ona na nekim svojim početcima. I sam tehnički deo metaverzuma, odnosno virtualnih svetova, je u svojim nekim inicijalnim fazama, tako da prosto ne znamo ni kako će on izgledati, a samim tim nemamo ni pravna rešenja za mnoge pravne probleme koje se sad već vide da će postojati. U ovom nekom trenutku svi se slažu da treba primenjivati, da kažem, treba primeniti neku shodnu primenu pravila koja važe u realnom svetu, što je više moguće na virtualni svet. Samo tamo gde nije moguće, prosto treba da se iznađu neka nova pravna rešenja za neke situacije koje su specifične baš za sam virtualni svet. Ko će biti vlasnik virtualnih svetova? Vlasnik virtualnog sveta će biti onaj koji je vlasnik koda, izvornog ili izvršnog koda. A to su u suštini korporacije koje investiraju u tu novu tehnologiju. Ako pričamo o metaverzumu, najviše u razvoju tog virtualnog sveta je, da kažem, došla kompanija Meta, jeli vlasnik Facebooka. I ono što možemo videti u ovom trenutku jeste da i druge neke kompanije, ali i neke banke investiraju u ovu tehnologiju, to znači da vide neku njenu perspektivu. A koje to pravila ili zakoni važe u prostoru metaverzuma? U metaverzumu smatramo da će osnovne, da kažem, neka pravila koja će regulisati ponašanje biti opšti uslovi poslovanja koje propisuju same kompanije koje će biti vlasnici koda, odnosno vlasnici tog virtualnog sveta. Dakle, bit će u suštini neka slična priča kao što je i sa društvenim mrežama, same kompanije će propisati neke svoje opšte uslove poslovanja gde ćemo se mi uz saglasnost neku našu da ih prihvatamo, pridruživati tome i bit ćemo deo, ajde da kažem, te pravne zajednice. Najverovatnije će same kompanije ugovarati primenu materijalnog prava države iz koje su, kao i nadležnost sudova tamo gde je to dozvoljeno. Tamo gde to nije dozvoljeno, prosto ni ne znamo kako može da bude rešenje, pa ćemo videti u budućnosti kako se stvari budu razvijale. A da li postoje neke garancije za uložen novac u virtualne svetove? Ne postoje nikakve garancije za uložen novac ni u realnom svetu. Prosto tu imate neka manje ili više rizična ulaganja koje vam se mogu isplatiti na nekom kraćem ili dužem vremenskom periodu ili mogu vam se nikada i ne vratiti. Kažem, objektivno gledano, bar sad u ovoj fazi, smatra se da je ulaganje u virtualne svetove, kupovina tih nekih, da kažem, parcela i tako dalje, smatra se nekim visokorizičnim ulaganjem. Vi već sada možete kupiti parcelu u bilo kom od virtualnih svetova koje postoje, koje se razvijaju, njihova cena sada najviše zavisi od lokacije, kao i u realnom svetu. U suštini, najskuplje su one lokacije koje su blizu nekih javnih ličnosti. To vam je, dakle, da kažem, slično nešto kao i u realnom svetu. Dakle, budućnost samog virtualnog sveta, odnosno kupovina parcela u ovom trenutku se obavlja za kriptovalute, tako da uzročno-posledično razvoj virtualnog sveta je vezan za tu blockchain tehnologiju. Tako da će ona sigurno u nekom segmentu doprineti njenom rastu. Trenutno kriptovalute su u oštrom padu, ali decentralizovano neko tržište i decentralizovan kod je neka budućnost. Sadašnji kod virtualnih svetova je, da kažem, zatvoren. Zašto? Zato što investitori koji investiraju to, oni investiraju milijarde. Žele da bude zatvoreni, žele da budu vlasnici toga. Žele da mi koji tamo budemo, prosto budemo samo investitori, odnosno lica koja će kupovati nešto u tom virtualnom svetu, preko svojih avatara, bilo odeću u tim virtualnim radnjama, bilo
šta god drugo što se bude reklamiralo u tom virtualnom svetu. Dakle, a ono što bi trebalo da bude po idejama nekih internet gurua, jeste da virtualni svetovi treba da budu decentralizovani, odnosno da kod bude otvoren. Da mi budemo, jeli, ne samo, ajde da kažem, jedinke koje će davati neki novac za nešto, već prosto budemo vlasnici svojih podataka, da mi, da kod bude otvoren i da mi sami doprinosimo razvoju tog koda. To trenutno, to je, ajde da kažem, neka ideja kako bi trebalo da izgleda Web 3 u odnosu na Web 2 koji predstavlja zatvoreni kod i gde kompanije koje su vlasnici koda prosto odnose sav profit. A kakve su to zapravo perspektive daljeg razvoja? Perspektive razvoja postoje i one su svetle. Evo, primer toga jeste jedna velika banka, američka banka JP Morgan Chase, koja ulaže u virtualne svetove, koja je uložila već jako puno novca. Dakle, institucionalni investitori kao što su banke nikada ne bi ulagale novac, svoj novac, drugi koji im poveravaju, da ne postoji jasna, da kažem, vizija nekog profita koji je izvestan. Dakle, to što ulaže tako jedna poznata banka, investiciona banka, nam daje jasan signal da postoji dobra perspektiva i da će se to razvijati. Sad, koliko je bliska ta budućnost, to je već drugo pitanje. Ukoliko neko želi da ulaže na kratak rok, mislim da to nije dobra, da kažem, investicija. Ovo su ulaganja za dug vremenski period, ali blockchain tehnologija i decentralizovan internet su svakako budućnost. Evo daću jedan primer. U trenutnom stanju stvari. Recimo, ukoliko vi imate novac u realnoj valuti, u, da kažem, bankama, u realnom svetu, on je vezan za međubankarski sistem koji je kontroliše, da kažem, SWIFT način plaćanja. Ukoliko je neka zemlja u sankcijama i njeni građani onda prosto mogu biti pod sankcijama i ograničenim, može biti ograničen obim transakcija. Videli smo da u trenutnom sukobu u Ukrajini i sami građani u Rusiji trpe određene probleme. Međutim, šta se dešavalo u poslednjih godinu dana? Evo, ja kao advokat sam došao do saznanja načina na koji su ruski državljani kupovali ovde nekretnine, prosto kako su uspeli da prebacuju novac. Dakle, to su pitane stotine hiljada evra. Mi znamo, ako SWIFT ne radi, vi ne možete preko 10.000 evra preneti u svom automobilu po čoveku. Masovno su kupovali kripto u Rusiji, došli u Srbiju, prodavali kripto, opet imali živ novac i sa njima raspolagali. Pazite, ti ljudi ne bi mogli svoj novac da promene, oni prosto nisu krivi, možda zbog sankcija koje su uvedene u određenoj državi. Tako da je budućnost decentralizovane valute i decentralizovanih svetova je svakako nešto što je izvesno. Nenade, hvala ti puno na svim odgovorima. Sigurna sam da će biti korisni našim gledalcima. Vi nastavite da pratite Domen RS. Hvala i tebi.